Deki, još uvijek si pobednik zadruge, devojka ti je unutra, jeste dalje zajedno? Jesmo. Kako ti? Znam, ja sad pročitam na portalu i da nismo zajedno, ima svašta nešto pišu, ali dobro. Dobro, sad kad gledaš unutra, šta se njoj dešava, kako ti doživljaš to? Pa znaš kako, u početku mi je bilo stresno, dok David me nije uhvatio malo da treniram, da provetrim glavu od svega toga. Neko ko kad krenem da pratim reality, ja sam neko ko ne može da ćuti, ja moram da progovorim. Međutim, kad sam progovorio, eto koliko, 2-3 tužbe mi šatro spremaju. Tako da, znaš kako, bolje mi je da prespavam, pojutru pogledam, onda na zadruga profil, pogledam šta se desilo, pa tako mi je nekako lakše. Inače, stresno mi je. Dobro, jesi ti spremio, jesi sva zove dogovorili kad je ona ulazila, kao fazonu vidi ljubavi, to je to, šta god da se desi. Pa da, mislim, to je ono klasika. A jel te pomeraju stvari, na primjer, kad, iako si sprema nabrijan, znaš kako je sve to tamo izgleda, ali sad kad dođe, ne znam, Kristijan Maja, neke priče za jug, jel ti nije sve jedno? Ne, zato što stvarno te priče su prate priče svakakve. A napolju kad sam izašao, nisam se susreo ni sa jednom tom pričom. Ni loši komentari, ni ti neki ljudi, ni ne znam šta su sve spominjali. Stvarno od toga ništa nema. I onda mi bude krivo kad ona njima odgovori, nju napadaju zbog toga što ona, na primjer, odgovorila Kristijanu. I onda Kristijan njoj, na primjer, spomene mamu, ona njemu, oni opet nju napadnu. Znaš, nekako previše nasilja od muškaraca prema jednoj ženi. Pritom što je krado hranu i što je ono, hoćeš protivnika da osakatiš time što ćeš gostaviti i gladnim, mislim da je to nenormalno. I onda se baš nerviram, baš sam ono, napet sam, upao bi vidi, kao dušica kad se spuštala za otvaranje zadruge, tako bi ja ušao unutra. Jel ulaziš? Ne. Ipak. Pa bilo bi nekoliko diskvalifikovanih tamo, mislim koja je poenta.